Pod brojem 3 o sebi bih pričao ponajmanje, međutim, zahtevaću od sada pa nadalje i od vrha države da se obračuna sa kriminalcima u fudbalskom klubu Crvena zvezda, ne toliko zbog laži, bljuvotina, pseudo-udbaških i pseudo-mafijaških pretnji, ucena i pisanija što su izvršili, nego zbog toga što uništavaju jedan brend kao što je Crvena zvezda. Glavni zamešatelji afere su Slaviša Kokeza, krajnje sumnjivo lice, njihov podanik Nebojša Čović, Saša Antić i pisac, tvorac tih pisanija protiv autora ovog programa Goran Vesić. Sigurno ću se u narednom periodu i ja i još neki ljudi podrobnije još raspitati šta je to zapravo bilo i šta je iza toga stajalo. Naravno, oni se pozivaju na neke stvari, na neke odluke koje nikada zapravo nigde nisu donesene. Slaviša Kokeza je išao tako daleko da tvrdi da iza njega stoji prvi potpredsednik vlade, da je on ovlašćeno lice u Crvenoj zvezdi, da zapravo vršlja i radi šta hoće pod takvom ingerencijom i takvom zaštitom. Ja tvrdim da je to laž i tvrdim da je to ozbiljna laž jednog mešetara i polukriminalca koji pokušava da preuzme Crvenu zvezdu. Možda je bilo trenutak kada sam ja naseo na tu njegovu priču sa prvobitnim planom da se otera Zoran Stojadinović, a da u drugom delu te operacije, iza koje navodno on ne stoji samostalno, da se otera Dragan Džajić. Plan da Slaviša Kokeza bude predsednik kluba nigde nije donesen, ni na kakvom državnom vrhu, nego je taj plan donesen u njegovoj glavi. U ovom prelaznom roku učestvovao je u svim sumnjivim transferima. Nema transfera u kome nije uprljao ruke. Nema transfera u kome se nije ugradio i okoristio sa takozvanom sportskom komisijom koja je na čelu za prelazni rok. Totalno je Zoran Stojadinović suspendovan u ovom prelaznom roku, Dragan Džajić takođe, ali su Kokeza i Čović to najviše iskoordinisali. Nebojša Čović se pokazao kao najsitniji igrač koga sam upoznao u životu. Ja sam mislio da je mnogo krupniji. Nebojša Čović me je danima zvao i tražio od mene podršku i pomoć da bi se obračunao, kako on rekao, sa kriminalom i kriminalcima u klubu. Sam je tražio pomoć i naglašavao da ako on uspe sa protivničkom stranom, sa ljudima koji prodaju igrače sa suprotne strane, bilo suprotni menadžeri, bilo suprotni klub, kad on uspe da spusti cenu na 150.000 evra, na primer, iz kluba ide obstrukcija da se diže cena do 300.000 zato što 30% provizije je u tom slučaju mnogo veći iznos. Čović je danima tražio sastanak sa mnom i molio me da mu omogućim sastanak sa Zoranom Bašanovićem, vrlo uticajnim i moćnim članom upravnog odbora, koji nije isprljao ruke ni malu od kada je došao u Crvenu zvezdu. A pošto znaju da iza Bašanovića u Zvezdi itekako stoji vrh države, Čović je probao na sve načine preko mene da dođe do Bašanovića i da tu stekne poene i razumevanje. Ja sam mu omogućio emisiju koja će da kaže sve ovo što vam ja sada govorim, u kojoj će da se obračuna sa kriminalom u Crvenoj zvezdi. Na svoju ruku sam mu zakazao emisiju i stavio sam ga pred svršen čin. Da bi on u emisiji učestvovao u najprljavijoj radnji i napadu na mene, i to u dosluhu sa kriminalcima kao što je Slaviša Kokeza i njegov glavni drugar u toj raboti Saša Antić. Moram da kažem da me je ozbiljno iznenadio i verujem čvrsto u ono što sam saznao, a to je da je učestvovao zajedno s njima u transferima, da ga imaju u šaci, da je ucenjen i da zato što je zajedno s njima prljao ruke morao je da se bruka, da namešta mene i kasnije se povukao u mišiju rupu.